Danijel Žarković iz Golubinaca jedan je od polaznika muzičke škole Ljubinka Lazića iz Vojke i prvi je nastupio na javnom času u Novoj Pazovi pred punom salom publike. Već drugu godinu svira prim po uzoru na svog oca. Moj tata isto svira prim i ja sam išao kao mali s njim na probe i zavoleo sam. Imaš li neku omiljenu pesmicu? Pa ima i mnogo. Ne znam, Andrija Čordaš, ima Ruža crvena, ima puno. Bio je ovo klasičan novembarski javni čas, održan ovog puta u Novoj Pazovi, kako bi se škola Ljubinka Lazića promovisala i u ovom mestu, jer okuplja učenike iz celog Srema. Polaznici su svirali kompozicije koje su u redovnom nastavnom programu, ali bilo je i obrada narodnih pesama bliskih deci. Nekome je novembarski javni čas bio prvi nastup, a neki su već iskusno stali na scenu. Ja sviram gitaru i sad sam u petoj godini u školi i izabrao sam zato što mi se najviše što se svidjela kad sam polazio u školu. Zašto? Šta je to primamljivo u gitari? Pa, meni se ona najviše, kao što kažem, svidjela zato što je nekako i najjednostavniji i najlepši instrument po meni. Zašto ti sviraš violinu? Voliš li muziku? Pa volim muziku i jako mi se sviđa taj instrument. Šta ste do sad svirali i šta si spremila za večeras? Pa spremila sam Blista i Blista i Zvezda mala. Ja sviram prim. Spremila sam za večeras dve kompozicije i to je to. I to je to? Muzika? Zašto? Zašto prim? Pa nekako mi se najviše dopao zato što volim njen zvuk, neki moji preci su se bavili time i ja sam to izabrala. Škola postoji već 10 godina i praksa je da se javni časovi organizuju jednom mesečno. To znači 10 javnih časova godišnje, najmanje, može biti samo više ako nas neko pozove na otvaranje neke izložbe slika, kao što je to večeras, i golubari, pčelari, kogod ima neko dešavanje, deca iz naše muzičke škole su tu. Za kraj godine mali muzičari sa svojim nastavnicima u muzičkoj školi u Vojki spremaju novogodišnji koncert, na kome publiku očekuje malo više rock, pop i filmske muzike.